Da. Evo, Čale, dakle, čestitamo ti, mi koji te nismo vidjeli ovaj ranije, sve najlepše naravno, i reci mi kakvi su tvoji sad utisci, ovaj su se slegli malo. Hvala, malo su se slegli, i obaveza imamo puno, svašta se dešava, upravo je bila patronažna sestra i evo reći vam odmah na početku ovog intervjua da ja sam se zaljubio u ovo drugo, mislim, prvo sam već zaljubljen, naravno, u Lunu sam tek zaljubljen, ali ovo, ja gledam ovako, cijelo jutro, jutro smo se probudili onako zajedno, cijelo jutro je gledam i šapuće mi nešto, pričam i onako na uvo, da me čuje, ljudi, ja sam odlepio, iskreno, znači stvarno, ovo je stvarno neopisivo osjećaj. Zato mi, da vam kažem, zato mi sve snimimo lepo na YouTube-u, jer ja ne znam lepo ovako da se izrazim pred vama, da vam opišem, da vam, ne znam, mislim da ne znam, da vam prenesem tu emociju. Najbolje mogu da prenesem kroz video. Da. Zato mi sve snimimo i zato ljudi budu ovoliko oduševljeni. Stvarno, eto, hvala svima ovim putima. Ali vas imali smo prilike da vidimo i prvi dan kada si otišao da vidiš Lunu i Lanu, da si završio suzama. Da, ovog puta, stvarno, znate zašto je to bilo, evo sad ću vam reći. Zato što je, da kažemo, ne mogu kažem komplikacije, nije to baš prava reč, ali desilo se nešto gde mi se Luna nije istog trenutka javila i onda sam ja tu čekao nekih pola sata, 45 minuta, dok se ona onako, da kažeš, malo razmrda, pošto to nije bila potpuna anestezija, bila je ono delimična. I dok se ona nije javila, ja sam ono bio u očekivanju da sve prođe kako treba. Kad se ona javila, onda sam se potpuno slomio, onda sam pao onako bukvalno na pod i krenuo da plačem ko malo dete, ali šta da radim to. Tako me pojela emocija i eto, to se tako dobro desilo. Drmale su tebe emocije i pre nego što je Luna izašla iz porodilišta, videli smo da je nastradala ova saksija, je li još nešto u kući od aparata? Sve, hvala Bogu, nikom nisam povredio, eto, katastrofa. Što se tiče saksije, ne znam, to mi tako puklo u glavi, stvarno sam bio lud taj dan, eto, ko može da mi oprosti, nek mi oprosti, ko ne može, ne mora, šta da radimo, ćuti, moglo je ko zna šta da se desi, kad ono, ko zna zašto je to dobro, tako da, eto, poletela saksija, jeftina saksija, jeftina plastika, verujem da nikog ne bi ni povredila i da ga udarila, ali nema veze, neću sad se pravdam nikome, Bože moj. Desilo se, puklo je nešto u meni, moralo je nešto da se desi. Znate šta, ljudi, oni koji poznaju mene od rođenja, ja sam za njih sad ne normalan, nego, ono, stvarno, primer kako čovek treba se ponaša u svetu. Koliko sam se ja smirio, koliko sam se ja doveo u red. Eto, onda možda zamislite kako sam bio kao mlađi. Jer te to malo Luna ovaj? Jeste i Luna i Mija i čitava porodica i sve ono što se dešava oko nas. Sva ta odgovornost koju jedna porodica snosi i sve te neke stvari, naravno da je ona na prvom mjestu. Pitali ste me kako je Mija reagovala na Lanu. Bukvalno čak nije ni igrački gledala, toliko je bila oduševljena. I nije ti dala da Mija, imaziš. Nije dala da, tako je, nije evo, dala ja sam da sad izašao i ovako sam ih ostavio. Mija ovako koja je ukočena, ovako ponekad ovako poljubi se ka Lanu, ali sve vreme drži, ne odvaja se od nje. Znači dobro je reagovala. Apsolutno. Da, predivno je reagovala i baš smo presrećni zbog toga. I sve vreme je fokus na njoj, sve radi zajedno sa mamom, ne znam, preslačuje pelene, hrani, a jutros je ona hranila, uopšte nisam ja hranio, znači ona lepo drži ono i čeka, potpuno je mirna. Inače, dete koje je ono turbo energično, koje je ono non stop u gasu, ono u jednom trenutku ono mirna, pažljiva, i samo molim Boga da tako i ostane, da ne bude sad, znaš, da bude... Neka što duže ostane ovako mirna kakva je sad. Pa, a kako je koleginica? Lana meni iskreno, evo, ja sam na prvom ultrazvuku, to je treći mjesec trudnoće, na prvom ultrazvuku već video onako pojedine Lunine crte lica. I ostao sam pri tome jedno vreme dok me Luna nije ubedila, ma ovo ista Lana. Pa, naravno, svaka beba liči na... Beba kad se rodi, ona je potpuno ono, ista kao i sve druge bebe, međutim, ja sam to video, ali me zbunila Luna. I kad sam je ugledao sad, kad se Luna porodila, identična Luna, ja bih rekao, ima moje uši ima onako miks, ali poprilično liči na Luna. A kako izgledalo slavlje? Jeste slavili već ili ćete tek? Ko je bio najveseliji? Slavili su. Ja sam 100% bio najveseliji, stvarno, ja sam popio tog dana, stvarno mnogo, ja sam se toliko opustio, ono, da ne znam.
predivno mi je bilo, nosile su me emocije čitav dan. Znači, prethodnu noć uopšte nisam, ono, nije uopšte, ali vrlo malo sam spavao, bio sam jako umoran, onda sam krenuo po alkoholu i bio sam presrećan, bio sam, ono, ne znam, oduševljen, razne emocije su me, ono, gazile, kako ti kažem, i do ranih jutarnjih sati, ne znam, do jedan sat sam slavio noću, izdržao, onako... Koliko su ti majica pocepali ili košulje? E, nisu puno, više, mnogo više majice su mi pocepali, spremio sam ja onako jednu topkicu majici, više su mi pocepali kad se Mija rodila. Ali evo, ja ću da kažem gledalcima, inače običaj je, kad se dobije muško dete, mislim, lep je običaj u svakom slučaju, i da se cepa i kad je žensko i kad je muško, ali običaj je da se majice cepaju samo kad je muško dete, tako da nemam ja problem, dolazili su tako ovako, zarazapinjali me, ali ja mislim da sam pocepao 2-3 majice, nisam više. E, ali kažem mi, nešto, kažu obično, sad si blažen među ženama, mislim, kod kuće i to, ali kažu, sa ženama nije lako. Ja verujem da je meni lako sa ženama, nemam ja nikakav problem, ja obožavam sve moje tri curice, neću ja imati nikakav problem s njima, tako da... ono, prepustit ću im se jednostavno i jače su u svakom slučaju, izvolite, tata je tu, jašite ga. E, ali samo te pitam još ovo, možda je rano za to pitanje, možda je rano za to razmišljanje, da je vrlo realno, jel ti imaš nameru da na neki način prestigneš Vujadina Savića po pitanju upravljanja dece? Pa, iskreno, Vujadin Savić, koliko je peše, 4-5? Četiri. Jeste malo rano, pustite nas malo da krenemo, da vidimo šta će biti i kako. Ja od početka pričam da bih volao bar troje. Ja bih volao troje, jer to je opet ono, tu smo prešli igricu. Sa dvoje smo se samo, da kažeš, reprodukovali, ako mogu tako da kažem, jeste malo onako reč, ali već troje je, da kažeš, ozbiljna porodica, a troje su, znači, to je ozbiljna priča. Ne stajš, četvoro, petoro, svaka čast, Vujadinu Saviću i Mirke, pogotovo svaka im čast što su sve izgurali i prošli, nije lako ni sa dvoje, koliko vidim, a kamoli sa četvoro, svaka im čast, eto, ali o tom potom. Ide gaz dok ne bude muško. Da, pa nije ni to obavezno, ja bih volao da su sve curice oko mene, nemam ništa apsolutno protiv, da i sutra nekada ako Luna zatrudni da i to bude devojčica, apsolutno nemam ništa protiv. Ali neki miks, ne bi se naravno bunio, muškarca bi obe ručke dočekao, tako da je. Bila je Anabela, više nam ste pokazali da ste u dobrim odnosima. Bila je Anabela, one i ja smo u korektnim odnosima, ono, pričamo, poštujemo se i zbog Lune i zbog njenih unuka, tako, i zbog mojih ćerki, tako da, ono, pričamo, funkcionišemo, pomaže nam, hvala joj na tome, tako da, bilo je, svi koji su tu, nama bliski, i meni, i Luni, bili su na slavlju, predivno su se proveli, to je najbitnije. A kako je prošla prva noć? Znači, kažu, uvek prva noć najteža, nije prva spavana, i narednih nekada? Jo, nije, ja sam tu prvu noć onako lako, zato što sam bio preumoran, iskreno, evo da kažem, i popilo se malo na tom slavlju. Ko je najviše ustajao? Bukvalno sam zaspao lagano, potpuno. Nije bilo nikakvog problema. Ja mislim na prvu noć sa bebom, već je sinoć. A sinoć? Da, da. Sinoć, lepo smo spavali oboje. Ali u principu Luna, tako da vam kažem, Luna inače noću se lakše mnogo budi, tako da se budila par puta da nahrani Lanu. Pitao sam je kako je spavala, po njenom ovako osjećaju, lepo je spavala, ali opet, naravno, bilo je tu prekida, što je normalno. A koji ti si rekao kad si se stavljali bebu u kola, zaboravili smo kako izgleda kad je ovako mala beba, se vratila sa to? Da, mrvica mala nije se vratila, još uvek nam ono, gledam Iju koja je ogromna, koja je metar, gledam Iju koja je ogromna i gledam ono malo, kako da ga nazovem, ja ne znam stvarno, ali prelep osjećaj, stvarno, i nije nam se vratilo, zato što nam čudno, skroz nam čudno, pogotovo, evo, prvi put se juče desilo, na primjer, da
obezak meče iz nekog razloga, ne znam, Mija zato što nešto nije po njenom, jel te, a ovaj, a Lana zato što je gladna i desilo se u isto vreme i onda smo ja i Luna ovako, ne znamo gde ćemo, na koju stranu, znači, ali dobro, Bože moj, sve je to normalno i proći će. A koje tri svoje osobine ne bi volao da vidiš kod svojih ćerki jednog dana, da su nasledile od tebe? Šta to tebi smeta kod samog sebe, ono što kažeš, pa ne bi volao da to preneseš na njih? Ja sebe baš onako dubinski volim, cenim, onako ozbiljno pitanje. I volim mnoge moje mane, volim i vrline pogotovo, ali ajde možda jednu da probam da ti ovaj sad na blic šta ne bi volao. U nekim trenucima znam da budem neodlučan. Uh-huh. Voleo bih da budu onako dosta odlučne i da znaju šta hoće u životu i da imaju svoj stav i da budu čvrste, jake i nekad znam da budem neodlučan. Uh-huh. Ti si nekada bio DJ, pa da li bi ja to svojim ćerkama jednog dana voleo da preneseš tu ljubav prema muzici? Da, što se tiče DJ-inga, da. Da li bi voleo mojim ćerkama da taj posao? Pa, ne postao generalno ljubav prema muzici, ljubav da li već sa Mijom primećeš? Siguran sam da će voleti muziku. Siguran sam da će voleti muziku. Tu je i Gagi, tu je Luna, isto snimila par pesama koje obožava muziku, obožava da igra. Zašto da ne? Ako one to smatraju da time da se bave u budućnosti, što da ne? Samo napred, ja ću ih podržati u čemu god one budu htele da šta god budu htjele da se bave, to je to. I reci nam samo koliko ti je ovolika medijska pažnja, ne samo tebi, već i Luni, koliko vam prija, koliko vam smeta? Pa ne smeta puno, ne smeta. Već smo se navikli smo se, eto, dogovorili smo se ovdje, eto, da se ispoštujemo. Ne smeta nam, nema šta. Mislim, prilaze nam ljudi svakodnevno na ulici i to. Znate kome smeta? Evo, sad ću vam reći, da vam kažem od javnih ličnosti. Ko ovako hoda, stavi naočare i ono, njima smeta. A ste vidjeli nekad mene u javnosti, ja, Luna i ja u javnosti smo uvek ovako čistog obraza, bez naočara, bez, ne znam da li ste vidjeli, možda nekad, neću sada kažem, neko će možda sigurno, ali u 99% slučajeva smo Luna i ja u javnosti, kad idemo u prodavnicu i kad idemo bilo gde, znači to se vidi na našem delu, da mi se ne krijemo ni od koga. Dobar dan, dobroveče, kako ste, šta radite, uvek popričamo sa svima, uvek se slikamo sa svima, uvek ispoštujemo sve, ne smeta nam, ovima drugima smeta, ali dobro, nek se otkriju malo i oni, šta im fali, ajde. Hvala.